Joj, ovoga auta, već da se pokvario. Šta je ono? Dobro, vole. Joj, viđaj komšince. Treba sam sjad da se viće me kod ovoga auta, nemam šanse nikve, idem ja kod onoga drugog auta. Alo, mala. Gdje šta ima? Ništa, evo, mala išla, kolekcija da kafu I ja ti ovdje živiš, a? Ja ovdje sad doselila ima dva mjeseca. Aha. A dobro. Jel ovo tebe ovo novo auto? A? Pa ješ, ja sam uzeo 50.000, što je to meni? Ja sam, znaš ti, ja sam iz Švicarske. Stigao u ponedljak, ovdje opet nazad u pet. Aha. Onda ima se, nije. Pa eto, ako hoćemo, možemo nekad izaći, aj ti skupa. Pa hajmo odmah da vidim kako voziš, ti brzec, nisi. A je, nemoj odmah, ne mogu ja autom sada. Mam obaveza. Sada. Samo, gdje želiš kora? A ti ko bivaš švicarski? Mene je smislio da sam ja laka. Mrš kreten jedan. Mrš.